Ćao ljudi, dobrodošli na Kimisan kanal. Ovo je moj prvi video u kome ću govoriti par stvari o mom motoru. Neću puno da pričam, vidjet ćete u narednim klipovima dosta toga. Za početak, motor koji vozim je Kimco Canon 125. Znači, ima 125 kubika, 15 konjskih snaga, ima oko 130 kg. Ono što je važno za njega da se kaže da je veoma mali potrošač, dakle troši od 3 do 4 litra na 100 km. Veoma lep motor, mnogo mi se sviđa, zato sam ga i uzeo. To je moj prvi motor, vozio sam pre možda oko 2,5 meseca i kupio sam motor pre 2 meseca. Tako da ima tu dosta toga, vozim motor skoro svaki dan. Pao sam 2 puta, od toga sam jednom snimio. To ćete i da vidite u sledećim klipovima. Dosta volim da pevam dok vozim, tako da uglavnom u mojim klipovima kod Soneta vidjet ćete da ja mašem glavom. To je to od mene, subscribe-ujte kanal. Zapratite me na Instagramu i pratite naredne dešavanja. Vidimo se u sledećim klipovima. Pozdrav!